Pa veliki rezultat za nas u ovom trenutku, s obzirom šta smo prošli kroz ovih 10-11 meseci, odakle smo krenuli i gde smo sada. Sve zasluge za to naravno idu igračima Partizana. Ja im čestitam na ovo još jednoj pobedi. Nadam se pretposlednji put ove sezone, s obzirom da nas čeka još jedna utakmica za 6 dana ovde. Ova titula ima posebnu težinu, a to je ova publika prepoznala. S obzirom da je došla iz jedne fascinantne serije rezultata, za koju su opet, ponavljam, najzaslužniji igrači Partizana.